Dani nauke održavaju se već 14. put, a učenici osnovne škole Drinka Pavlović od 5. do 8. razreda, koji su pripremili brojne zanimljivosti na svojim štandovima i prikazali ih svojim mlađim drugarima, oduševljeni su takvim načinom prezentacije njihovih omiljenih predmeta. Ja najviše volim dane nauke zato što učimo o mnogim zanimljivim temama. I mnogo je dobro nešto drugo naučiti osim gradiva u školi. I imate neke štandove ili imaš ti svoj štand? Da. I šta ima kod tebe na štandu? Da prezentujemo koje bi neko bio zanimanje u NASA i kako, zašto NASA koristi čičak trake za šivanje svojih odjela i šta sve treba astronaut da zna pre nego što ode u svemir. I posledice posle dolaska na zemlju posle svemira. Omiljeni predmeti su mi biologija i hemija, stvarno ne mogu se odlučiti između ta dva. Biologiju mislim da volim zato što u mlađim razredima su nam govorili kako je svet oko nas, u stvari sve oko nas, a u biologiji sad učimo kako je u stvari biljke, kako nekako sve detaljnije učimo i ćelije i mikroorganizme, što se meni jako sviđa, ja bih volela u stvari da postanem mikrobiolog. A hemiju mislim da mi je tata objasnio kao, na primjer, kako natrijum gori pod vodom i to me baš onako zaintrigiralo. Jako volim biologiju i hemiju, ali mislim da biologija malo prevladava jer nekako malo je opširnije od hemije, više volim nekako da istražujem na organizmima, živim bićima, da kažem, nego na hemijskim elementima i onda tu biologija prevladava. Radim istu temu kao moja drugarica Mineni i jako mi se sviđa ta tema, ja za tu temu zapravo znam od malena. Za uspeh ovih malih genijalaca, a i njihovu veliku ljubav prema nauci, zaslužna je njihova profesorka biologije Marina Drndarski. Ona ističe da deca najbolje uče kada im se teorija prikaže na zanimljiv način i kada sami učestvuju u eksperimentima. Mislim da je upravo u toku godine potrebno neki izduvni ventil gde će oni da sami kreiraju neke teme. Mnogi od njih su se zainteresovali pa su i dodatno nešto pripremili za sebe, odnosno za svoje drugare. Naučili dosta toga i možda u njima čuči neki novi naučnik, prema tome vreme je da ga otkrijemo. Škola Drinka Pavlović, između ostalog, poznata je i po tome što je već dve decenije posebno usmerena na ekologiju i održivost životne sredine, a poseban rad u ovim oblastima ozvaničen je brojnim priznanjima.